Dobro, Sima kaže, pipnite nosić. Dobro, a sada podignite kauč što više možete. A, nisam rekao, Sima kaže. Žabac kaže, zovi hitnu pomoć. Zalim super voća, Voltar, doktor Žabac, Ninja Napad, Punca Gedo. Zalim super voća, Vođa Napast! Zlo, pobeda! Voltare? Voltare! Voltare! Danas je onaj moj praznik, dan poštovanja pomoćnika. Beži iz mog kreveta! Šašavi Voltare, svako zna da za ovaj praznik ja nosim antene vođe i ja vama naređujem, a ne vi meni. A sada naređujem ti da uživaš u danu poštovanja pomoćnika. Jedva čekam. Da uživam. Nema šanse. Dan je poštovanja pomoćnika, sećaš se? Kao privremeni vođa imam pravo da prvi koristim kupatilo. I ne zaboravi moj praznični doručak u krevetu. To je naređenje. Jao, smesa za palačinke u bokalu. To je još bolje od one suve kaše koju si mi prošle godine spremio, doktore Žabac. Voltare, vreme je za tvoj tradicionalni Ninja Napast, je sjajan govor. Šta? Da, dobro, u redu. Sve sam ti lepo napisao. Dobro večer, dame i gospodo. Ninja Napast je stvarno sjajna osoba. Žabac i ja smo mu zahvali zbog njegove sjajne sjajnoće. Baš je to sjajno bajno i još jednom sjajno kraj. Kao privremeni vođa prisvajam ovu pucketovu ambalažu. Zaboravi ambalažu, Riđi. Sanduk je od hrastovine. Biće dobra polica ili možda kredenac. Oplata od cirkonijuma. Nukleoplasmonično jezgro. Hromirani držači za čaše. Vidi je samo kakva je. To ćemo da zadržimo. Sa ponosom vam predstavljam budžetsku stavku od 12 miliona dolara. Najnovije super tajno, super vojno oružje za borbu protiv super zlikovaca. Ova sprava je toliko super tajna da čak ni ja ne znam kako izgleda. Ne, čekajte, gospodine. A, da. Ne. Šta? Oj, gospodine, mora da je palo sa kamiona tokom prevoza. Jesi li siguran da nije nevidljivo? 100%, gospodine. Ne mogu da verujem, kakva sreća. Sa ovom spravom bit ćemo najopasnije zloće u celom Metrogradu. Možda čak i u celoj opštini. Žabac, ja sam ovde veliki vođa. Ja govorim, a ne ti. Ne baš, Voltare. Još je dan poštovanja pomoćnika, što znači da sam ja vođa, a ja kažem da moramo da vratimo tu spravu njenim vlasnicima. Šta? Izlepit ćemo ove plakate svuda po komšiluku da ih vlasnici vide. Mi
biće zabavno. Napravio sam lepak sa ukusom špargle. Njam, njam, njam! Opšta uzbuna, svi u potragu za spravom. Gospodine, našli smo ovo. Pronašli? Nađena futuristička spravica sposobna da progori rupu do središta zemlje i javiti se Riđoj napasti, privremenom vođi Saveza superzloća. Adresa Veseldonska 217, potreban dokaz vlasništva. Moramo da povratimo tajno oružje pre nego što padne u pogrešne ruke. Hoću sve jedinice za ovu misiju. Dobar dan. Mislim da imate nešto što pripada meni. Tako dakle. Dobro, pa da li imate neki dokaz vlasništva? Ne. Mislim da priznanica mi je ostala u drugoj uniformi. Aha. U tom slučaju nekoliko pitanja. Koji je boje sprava? Ne znam. Da li je veća od sardine? Možda. Da li miriše na sardine? Ne, ovaj, da, ovaj, možda. Žao mi je, pogrešan odgovor. Jao, što volim kad sam u pravu? Paljba! Neću dozvoliti da sprava padne u pogrešne ruke! Riđi, naređujem ti da ih upucaš tom plazmotopo spravom! Prvo, danas ne možeš da mi naređuješ. Drugo, sprava nije naša, ne smemo da je koristimo. I treće, imam bolju ideju. Gospodine, meta je ušla u slepu ulicu. Sad su naši. Šta? Ovaj, kako? Hej vi, da niste videli tajno vojno oružje na kolicima za golf ovde negde? To ne znam ja, ja ovdje samo prevozim đubrivo. Jesi ti ženo? Ne znamo, mi smo seljaci. Idemo dalje, vojsko, oni zlikovci su nam pobegli. Dobro, morat ćemo malo da se pritajimo dok ne nađemo pravog vlasnika sprave. Jao! Kako to kokoškama uvek uspeva? Glupi rajsfešlus! Ti si kriv za sve, Riđi! Nemoj da se nerviraš. Sve će biti bolje posle doručka. Sreća vaša, pa sam završio kurs za preživljavanje u divljini. Izvolite, smrdi bube sa salatom od mahovine uz prelivo žabokrečine. Dosta je bilo! Gotov je dan poštovanja pomoćnika! Upamti, više nisi privremeni vođa! Ali još nije 6 sati! Boli me uvo! Nosim spravu nazad u skrovište! Žabac, dođi ovamo da mi pomogneš! Eno ih, požeži po njima, vojsko! Šta stojiš tu, Riđi? Pokreni se, učini nešto, pomozi nam! Ali ja više nisam privremeni vođa, sećaš se? Dobro, dobro, produžamo ti mandat, učini nešto! Ura! Ti kradljivci oružja su nam opet nekako zbrisali! Ovde ćemo biti bezbedni, samo bez naglih pokreta i glasnih zvukova. Ma važi, Riđi, šta god. Beži s mene, ne, golica, golica! Ne brini, doktor Žabac, privremeni vođe, spreman na sve! Gospodine, izgleda da zlikovci nekako kontrolišu živinu iz divljine. Spasavaj se, komođe, oblasine! Napadnuti smo, svi u zaklon! Bezi! Svi u zaklon! Nećemo ih savladati, nemamo izbora. Aktiviraj samouništenje. Ako vojska ne može da se igra sa tom spravicom,
onda niko neće. Ne mogu da verujem. Nema preloma, potresa mozga, ni ulubljenja kandži. To se nikada nije desilo dok je Voltar bio glavni. Privremeni vođa čuva svoje ljude, kao i spravice. Kako je samo teško trčati prerušenu kokošku. Jo, vidi, već je 6. Čoveče, vreme leti kad se zabavljaš. 6 sati? To znači da je dan poštovanja pomoćnika najzad gotov. Opet sam vođa. Onda, naređujem da zadržimo plazmotop, spravicu koja topi sve pred sobom, a ima i ovaj svetleći displej sa brojevima. Riđi, naređujem ti da nas vodiš u bolnicu. Razumem, veliki vođo. Da znaš, baš mi je nedostajalo da budem pomoćnik.